Sad ovako, kako izgleda kad se Vesna vraća kući u Beograd, pola noći, taksi je vozi iz Carka Zora na Jerevanski aerodrom. I sad ovde smo stali da popušimo jednu cigaru, cigara se zove, to ću vam pokazati, evo ovako, kako se zove? Cigaron. Cigaron. A ovo je i kafa, neka ladna kafa koja se pije ovde ispred radnje, da tako kažemo, pa smo mi još rano za avion. Moj taksista se zove Garik. Garik Džan. On mene vozi sada na aerodrom, ali je predložio da popijemo ovde kafu i pošto me pitao da li vi pušite, ja sam rekla da, onda ćemo popiti kafu i popušiti cigaru. I tako to izgleda ovde u Jermeniji gde su ljudi divni. Inače, moj taksista ne zna nijedan strani jezik, pomalo zna da priča ruski, a ja koja ne znam ruski, ja sa njim pričam ruski. Понимаешь, не говорит по-русски. Я говорю на русском, да. Да, это чули сте. Она тоже говорит на русском и очень хорошо, кстати, очень супер. Очень хорошо говорит на русском. Супер. Ты молодец. Ти молодець. Окей.